nas Zlatiboru zgubio u srednjoj od Zampasa, na lažem trupcu, ali je zato na teretu pokazao što ima. Pozdravimo Gorana Protića! Tarzana i Rubira! Izuzetno mlade konje koje je on upario i čija je cena nakon onih velikih uspeha jako, jako skočila. Veliki dobar Kraljeva i ovi rođaci Zucović i Sestrić i Nikolić i Ludole da zakače. Paša, paša! Jedan je mrhki dorac, vidite i sami, a drugi je crveni. Biće specijalno za društvo mrhki dorac i devetka luga. Potpuno nova orma, vidite i sami. Dobra oprema. I priku slobu, i žadu, i zeta Bojana, odrasti pored mene u Ukraji Bojana. Ja znam kad se ovakvi bili, sin vozio golfa žuto. Ajoj! Posle Gordana, neka bude spreman. Veliki čovjek koji je kupio od Zampasa konje. Braća Šišić. Tule pasu. Na svadbu. Ne, najprvo na svadbu. Ranka na svadbu. A onda dalje. Čalanči, ja balanči. Pametno radi, zaustavlja. Jokice, tiše, mafam. Idaj sad, idaj sad, idaj sad, gubi! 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 Idaj sad, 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 se predstavite, puno ime i prezime, koliko je godina i odakle dolazite?
Dobar dan, ja sam Stevan Vidović Brica iz Golubinaca, a zar su važne godine? Ja kao da imam 19,5, tako se osjećam. Koliko dugo ste zaljubljenik u konjički sport i šta ste nam pripremili danas od svog bogatog repertoara? Pa vidi, ovako sad ću ti reći, imam 57 godina, a 59 se bavim konjima. Čuli smo da imate zanimljive stihove za nas danas, da li je to vaše delo, ajde da ih čujemo. Da li su zanimljivi ili nisu, ne znam, neko možda jesu, neko nisu, ali po želji mog prijatelja odrecitovat ću vam jednu pesmu na koju su mnogi zaplakali, a on među prvima. Razumeti ovo neće, ko čijaš ko nije bio, prodavao dobre konje, zbog toga do zore pio. Opevana mnogo puta, sudbina je govorka naša o suzama i rastanku kočijaša i čelaša. Sudbina nas rastavila zbog dugova i dukata, ko sokol u desno krilo, ko bratu kad uzmeš brata. Nema više mog čelaša, samo pramen grive tuje, a gudalo kad zacvili, to se rzaj njegov čuje. Na gudalu starog cige njegova je repna struna i dok jeca violina stoji čaša suza puna. Oprosti mi, verni druže, moralo je tako biti, a ja sebi za života nikad neću oprostiti. Evo, pitaćemo i Gordana Protića koliko poznajete gospodina, vašeg prijatelja, i kako na vas djeluju ovi stihovi? Pa iskreno poznajem ga, dakle iskreno kažem delimično, ne mnogo, ali se znamo ovako, ali iskreno evo, tada kažem. Ko je stvarno ljubitelj konja i pravo konja, sve je rečeno. U stihu. Vidimo da ste povredili nogu, kako je došlo do te povrede i evo da nam malo opišete situaciju. Pa nema šta puno da pričam, slučajno me udarila kobila. Sigurno nisam pao s motora, nisam se ubuni na udicu. Koliko imate grla u štali i čime se bavi vaša porodica? Pa bavim se poljoprivredom, malo potkivam, imam momentalno 3 moja grla i 2 na pansionu u štali. Po čemu je poznato vaše selo i kako se zove? Moje selo se zove Golubinci, a ime je dobilo po golubovima. Koliko je udaljeno od velikih gradova? Po 40 km od Beograda, Novog Sada, Mitrovice i oko 50 od Šapca. Kako vidite značaj Štraparijade po vama i hoće li ona opstati kao ovakva manifestacija? Pa čim se nešto dešava, dobro je. Da se ne dešava, ne bi valjalo. Ja se nadam da će opstati. Ja sam zaljubljenik u Lipicanere. Ne mogu da kažem, neki kažu, pogotovo oni koji drže preponske konje, kaže ja mrzim Lipicanere. Zašto? Možda ne voliš nekog čovjeka koji drži Lipicanere, zašto da mrziš konje? Ja volim sve konje. I onog malog Poniku. I onog velikog Peršerona, ih sve volim. Moje opredeljenje su Lipicaneri, zato što je to univerzalan konj. Znači, može s njime da se rade lakši poslovi, može da paradiraš u fijakeru, možeš da jašeš. Ovo su konji namenski, ovo konj nije za jahanje. Znači, ovo su konji za teret. No, oni su konj za blato. Znači, svaka rasa ima neku svoju namenu. Ovo je nekako bio univerzalan konj, a i u Sremu se od uvek drža, tako da nek mi niko ne zameri. Hvala i evo želimo vam puno još uspjeha, vama i vašoj porodici. Samo da stanem na dve noge. Ako Bog da. Da će Bog.